Ugo ima stav, pravilno, futbalista. Ovo je mali, vidiš u crni stih strana. Tako je Luki, naravno da prvi izađe na loptu. Bravo! Ništa, pušta se u Bjerenke na njoj, znači... Ajde, Lula, još. Asi, bre, Mekan. Još, Miku, još. Baš na lopu. Ajde, gazi ga sad. Ne, ne, ne. Ostavi beš, izvuči, izvuči se njeg. Djeluje da je prazna lopta. Beži vanje od njega. Odlično. Bravo, bravo. Sad izbaci ide. Ajde, Stefi, druga. Bravo. Bravo, idi vanje, idi. To je to. Sad druga, nema stigna, nema veze, ali to je to. Bravo, bravo. Bravo, momci. Ovo je to. Ne radi mi zoom. Svi si ga prosto gradio ili mora ga dati nasad? Da. Šta radiš nasad? Evo, Ugo. Evo, druga. Jao, Ugo. Prošao si ga. Da. I ti ga opet vraćaš da ga opet prolaziš. Sad. Još, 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 još. Tako je, evo, stigu Ugo da pomogne. Evo, već daleko stoji, mora da sviđa. Tako je, Miki. Bravo, Miko, bravo, Miko! Dobre, dobre. Probudeva. Bravo Miko. Bravo Miko. Bravo. Tako je. Dobro je. Ej bre. Bravo Stefi. Zvuci Sergej tamo. Bravo Mikac. Bravo Stefi. Opa. Ajmo Miko 1-0. Prošao da je. Ovako je lepo mu prošao, znači... Baš ga je bez veze potopio. Uf, evo kako bi stvario. Jeste, brate, ali onda ovdje sad on ode u gol. Ne bi da stigao niko. Još Relja! Bravo, Relja, bravo, bravo. Igra se reda kvala. Goša, goša. E, jebi ga, Vanja. Direktno u go. Da, nešto je direktno u go, brate, nego što to balon. Lopte su, užas. Lopte kao da je prazna. Djelo je lepo. Da je prazna skroz. Kako kad izgaze. Mislim, dobar. Ali mu je odličan, mislim. Kako nema dobar. Ali mu je malo, ali dobro. Sida, a ja to stalno govorim da se ne zaleće. On ima tu foru da se zaleti. Bravo.
Opsaj, bravo. Opa. Tako je, Lule! Da, Luki! Čovjek, ti si kako ti krenuo na Lule? Svi kako ga okrenuo? To sam govorio, kad ti krenuo tako izmakri se, bre, pa samo da pusti na tom padu. Kako je krenuo na njegu, a? Ovo ti sam, ovo sam što krenuo da šutim. Da, to je to. Daj pomiri. Ja mu to kažem, on to zna. Samo pustiš je petom iza leđa. Ja sam mu govorio, kad ti veđe tako, te samo pustiš iza leđa, on prođe tamo ti na drugu stranu na legu. A, je, prvo, je. Znaš, sam treba krenuo na levu, pa da šute, onda bi bilo ono, uj, evo te levo. Ode, bravo, Bogi pusti, Bogi pusti. Tako je. Ono malo prije kako je radio, ono što se izmaklo na prije, ne znam, se sam pomirio je pade dole. Ovo je uvijek da svi pade dole. Budi manj, bravo. Prođi sad, prođi. Još jedno. Bravo. Bravo, odi. Voli da ga vraća, brate, nazad. Izvuci desno, Sergej. U prostoru, u prostoru, u prostoru, u prostoru. Bravo, bravo. Ajmo, Stefi. Bravo. Dobre, dobre. Ovo je da krene malo brže, u prošli se blokte da šutne. Da, treba da šutne. Ko? Evo iz prve. A kako mu je lepo tražio u prostor, brate, i ovo je spojio lepo dva igrača. Ono Lula može još jedan korak, dva da bi povuče, on još malo približi. Dobro je sve. Sergej, išći jedan. Ajme. Evo ga. O, faul. Ispred njega, evo. Ispred njega faul bio ništa, brate. Šta im je, evo te. Bravo, Mikac. Probaj. A, poprečno lopta, ovo se ne daje. Tako je, Miki. Tvoja, Miki. Bravo, Miko. Bravo, Miko. Bravo, Miko. Mora brže, Mari. Dvojka. Nema veze to, mora da bude samo... Ne, ne, nije loš, nije loš. Ali je lepo u zimu, malo samo kuže. Slobodnije, sad ću da kažem. Pa dobro, verovatno, naš malo... Zove me dešte čao. Nemoj to naš, sad ovo novo, da se malo grču. A zato je dobro što Mata ovo da ih malo propolože, da ih izmeša. Ovo je već drugi put kad primeša. Pa neka. Ako, ako. Bravo, Pavle, bravo, još, još! Bravo, bravo, Pavle! Priđi mu, Vanja, priđi, priđi. Bravo, Mikac. Bravo, Pavle, bravo. Bravo, dečko. Pomozimo, Mikac. Bravo, Pavle, bravo. Tako je. Koliki je? Evo ga, ote, Njuška. Druga, Stefe. Jao, saplava se. Saplava se, evo. Jao, Stefe. Samo malo jače, bravo. Evo je Vanja, Vanja je te u prostor. Da, ovo je moj se saplava. Bolje da je šutno, vi ste mi pozicije. Zgužvo. Evo ga. Sad je treba dodat. Sad treba dodat, malo pre treba da šutno. Dobro, nečete. Ti će gledati drugu dobu. Ne gleda Nestora ga zavljaju. A, ništa, nema ti toga izgleda, ali možda malo gleda. Ovo je tako, da će zavljaju. A ja, pa bi zbilo sam tako te trenuti u minuta. Pa zbog nela što. Tako ima sve. Bravo, Hugo! Bravo, Mikac. Čisti, Pavle, čisti. Wow, out, out. Bravo, sine. Opet po nogama, opet po nogama je pozadnje. Polako, polako. Izvuci, Sergej. Lepo odradi, ovo je mali bezobrazno ga saplio. Bravo, polako, polako sam. Bez obzira što me nije odborio. Polako. Pali, bravo. Bravo. Što je Vanja to radio na zlatu Bravo! Bravo! Ne znam. Dobro. Ne znam. Ne znam, znam da je Uga izbacio naprijed. Miko! Kako mu najgore se. Tako je, Mikele! Bravo, Bogi! Bravo, Bogi! Razumeš, ajde, da pustim na faču da bi to izbjelašte. Vanja, igrač sa drugoj, Vanja! Igrač sa drugoj! Dođi još sutra, ako je bele kapiste! Ali igra! Ne vidi, kaži mi opet, ne vidi.
Igrač Pavle, pa druga Pavle. Pavle. Taj visoki. Desetka. Oman zadnji, brate. Ajmo ga da. Ajde, bože, bože, još. Ajde. Gore. Evo, Nela je, bre, 13. Nela je. Zato ga. Pusti ga, Vanja, od Chris. Beži, Vanja, idi. Tako je, Miko, tako je, doktore. Beži. Ajmo, s prve. Odmah. Evo ga. Bravo! Bravo, Miko! Zato što se ne guzi ovdje da uzima lopta. Šta ćeš ti tu? Ti trebaš da ideš dole. On to vuče tu nisam balona. Moški si isto. Pa nije, nego vuče tu mali balon. On ne može da uzme, ja gledam na treninzima isto. Uzme loptu na jednoj strani, ide sa loptom na drugu. Ićeš ti na drugu. Ićeš ti s loptom. Odličan je bre, samo da bude malo porad. Mora da traži loptu u prostor. Mora da se poradimo na to. Pa da. Zašto su dali gol? Znači, on hoće da uzme loptu kod štopera. Šta će štoper da radi? A šta će on da radi? Da nestane s terena. Ajde mi kogod atle. Beži Vanja, beži, razvuci Vanja! Namesti se lepo. Bravo, evo ga opet. Evo ga sve. Evo ga opet krenuo lepo i možda bi lopnik. Ovo je širo, da što više. Čekaš 13 neca, a? Kako je lepo bacio se. Ne, date Vanja napred, Vanja, još. Nikad ga izbacio. Sad ništa. Nikad ga izbacio, on ove... 2-3 metra. A sreći. Drugu Stefana. Odlično. Evo ga! Lina! Odskočila je malo, dobro je bilo. Uf, uđe je. Ova dekla igraju brutalno. Uvijek nemi selekcija. Nemaj, evo ga Laki. On još u 14. Evo ga Laki. Javi se Laki. Čupo. Bravo Mikele. Ja vidiš. E to, ajmo Vanjo. Sad centar šut. Ajmo ga. Opa, bravo, treba ga zavrniti. Niko! Miko! Čuti bre, šta se dereš? Samo ti čuješ. Pa nismo pozorili što majdje. Mute. Ne tu. Ne budu se. Bravo. Napred idi 2.3 metra, ajde. Evo ti opet Vanja. Znači moraš da razvuče, brate. Pa evo ga sam misle tamo. A još treba da razvuče. Ali Ugo treba da bude na njegovo mjesto. A Ugo da se povuče isto nazad malo. Suviše tamo blizu. Nije, vidimo fajl oko kuzma. Bravo Miko, bravo! To je Miki. Klizo je. Vidiš je krnički, ja sam mislio ubiće ga. Kako je išao, otvorio. Pa i kolenima, brati, kolenima. Kako je otvorio kopačku i rekao samo da ne pogodi dete. Bravo, Boga! Bravo, Boga! Pala je, samo ja popala. Nemate igrača, ej, iza! Vanja. Skok! Bravo! Ajmo, Ugo! Ajde, Ugo! Sad! Gure! Bravo, Ugo! Opet traku Rossi. A kako traku Rossi, izvedem ga napolje, ko pomeranca da šedem. Evo ga deda. Deda izlupio košu 25 godina, pa sad hoće da ovaj puta gosu. Evo ga. Ajde! Evo ga Ugo. E, Ugo izblokirao Vuleta. Da. Bravo. Bravo, Sergej!
Uđi. Neka neko u igri je. Bravo. Bravo, Mihajlo. Ajde, Mihajlo. Bravo. Nije sprave. Lepo. Bravo, ja. Bravo, bravo. Čisti. Bravo, Igo. Bravo, Igo. Bravo, majstore. Bravo, Mikele. Dobre. Odlični su, dedo, vodimo, dedo! Nisu naša deca. Kao da ni... Ima istine, ima istine. A, dobro. Evo ga Rale! Gde si Rale? Nije se provodio. Nije, ne, a mi? Što ja volim kad si ti pozitivna. Ja, to je rekao. U ovom okruženju. A te vodim u Crnu Goru. Te vozim. Ne. Što ovo? Sajam poljoprivrede. Da, sajam poljoprivrede. Ne mogu, to mi je jedna obaveza u godinu dana, vrati kada je na put pustio. Sad Vanja! Ajde, gure Vanja! Dobre, bravo, te Vanja. Probao. Probao je bilja stiga, kasnije malo. Ali bolje Mika. Stefanu tamo. Ajmo sad, ajmo Vaki! Može, može. Bravo, Stefan! Ajmo, priđi jedan! Bravo, Ilija! Bravo, Mikac! Ajmo, Vanja, ajmo! Gazi, gazi, gazi! Gazi sam! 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 Završi! Završi! Bravo! Odlično. Mogu dobijem. Mogu dobijem. Ali je napravio odličan. Bravo. Odlično rešenje. Bravo, Vanja. Bravo, Luli. Vanjine obe asistencije. Odličan potez. Lepo mu vratio. Mogu da zapišem da mu šutne gol. A opet je dobro, super. Se znači prvi 5 minuta čvrsta igra u svakim segmentima i onda oni nemaju gde. Bravo, Sergej, bravo, dečko. Bravo. Ajmo, Vaki, ajmo! Iii, kratak lule. Miki, imaš Ignjata, Ignjata, desno, Sergej! Sergej! Tako je, samo sigurnija. Dobro, bravo, Ignjata. Bravo, Mikele! Bravo, Mikele! Aleks, ajmo! Bravo, Lule! Odigrem. Desno, Stefi! Bravo, bravo, bravo! Bravo, iza leđa, bravo! Bravo za promenu! Možda ih nauči da lopta ne može da se vraća ovako u leđe, nego prosto napred. Otišu bi Stefan sam. Jeste, a on si nekako iz balona mogu to da gure loptu u noge ili tu. Pa ne volim da biš u balon. Ali ostala je ta navika, sad treba da isprave to, znaš? Pa oće, nekako da neće, vidjela da su počeli. Odlično, odmah, bravo!